Rešavamo ubistvo princeze Edition. Ajde da vidimo ko je umro. Snežana. Ajde da vidimo ko je našao telo. Alisa u zemlji čudo. Da vidimo ko će biti naš detektiv. Ko će rešiti ovaj slučaj. Moana. Može. Ajde da vidimo ko je prvi osumnjičen. Ne, Belle. Ajde da vidimo ko je njena Libi. Ko će ispasti? Fiona. Ne znam kakve veze imaju njih dve, ali ajde da vidimo glavna tri osumnjičena. Prva je Pepeljuga. Ajde vidimo ko je drugi osumnjičeni. Da vidimo. Jasmine. Ko je treći osumnjičeni? Da vidimo ko će nam zapasti. Alisa. Ko je pravi ubica? Ariel. A ko je uhapšen? Da vidimo. Ne. Detektivi, ne da nisu lepo odradili svoj posao, nego ovo je katastrofa. Pišite mi u komentarima sa kojim likovima sledeće želite da rešavamo ubistvo.